Ovako zamišljamo planinu kada krenemo iz grada. A ovako izgleda planina koja je postala grad. Krenuli smo na Zlatibor da vidimo šta je ostalo od prirode. Gledaš ovaj stan kao na neku investiciju, nemaš potrebe da ga izdaješ jer iz godine u godinu cena skače. A ja sam usput za malo ostao bez saputnika. Noge su mi se odsekle je. Znači ja nikad više sa grupom, ali nikad više, znači sam ideš, slobodno. Jedino što je moglo da popravi stvar bila je jagnjetina u Mačkatu, jer ono što nas je dočekalo gore nema veze s prirodom. Dobrodošli na najveće gradilište na Balkanu. Za Katarinu plan je bio jednostavan. Par sati vožnje, dobra ekipa, druženje i jagnjetina kod Mačkata. Samo što je Katarina zaboravila jednu stvar. U grupi je tempo malo drugačiji. Baš mi ne prija. Baš mi ne prija. Hoću one ravnice Moldavije. Adrenalin je odradio svoje i bilo je vreme da usporimo. Znači, noge su mi se odsekle. Znači, ja nikad više sa grupom, ali nikad više, znači sam ideš, slobodno. I druga stvar, ne idem na Zlatibor. A što ne kažeš da ti je nešto strašno kad vozimo? Što lepo ne kažeš uspori ili nešto, nego ćutiš? Pa brate, pa jel si rekao ja ono što mi je ekstra? Pa dobro, pa meni dobro, je ekstra. pustila sam te da ti bude ekstra. Rekao, ok, ajde, ovo nije naša vožnja, to je tvoja vožnja sa ekipom, ok, nek ti bude ekstra. Ali brate, mili. Pa dobro kažeš ono, uspori, nemoj tako brzo, nemoj ovo, nemoj ono, mislim, Dobro, mogli pa smo sam- mi da ih pustimo i ranije, mislim, šta? Pa dobro, ali sam ti rekla da mi ne prija. Dobro. Koliko ti prijela vožnja? Ni najmanje. A? Znači, ni najmanje. Od sad ja samo u moldavske ravnice. Znači, ne interesuje. Znaš kad me ne interesuje? Ni preticanje, ni krivine, ni kamioni, ništa me ne interesuje. Sad se postiđa se staviti to malo, brate. A evo, stavljam bre. Vidiš ti šta je ovamo? Ne brini se, to je samo prva tura. Naručila nešto drugo? Nije, probat ću. Naučit će. Tako se Što hrska, Ona nikad nije. majko mila. I mi prošle godine idemo za Mostar na Far. Preko Javlanice i ja kažem, ajmo na Jagnjetinu. Kaže ono, ja to ne idem. I sve sad ovo. Ja te onaj naš srpski da stanemo, ne kaže, nije Ovi dalje pričaju. Sad ima 2-3 Stigla Jagnjetina. I tu sam Dobro, a? Slušaj, ne bi. Lepo. I ja kažem, hoćeš malo prastine, malo genj? Kaže, nema prastine. Probaj. Ali stvarno ono isto zvuči ovako. Ja lubeju, ako je dobra voda, na primjer, oni važe za najbolje. Da. Luk? Ne luk, nego ovaj pita đole za... Šta smo pričali? Kaburu. Kaburu. Imaju ovi bre Moldavci kaburu njihovo, šta je to? Jagnjetina, ali normalno. Hrana je odradila svoje i raspoloženje se vidno popravilo.
Ekipa nastavlja svoju vožnju, a mi se odvajamo i krećemo ka Zlatiboru. Evo, prva stvar zbog koje mislim da ljudi dolaze ovde je klima. Sigurno je, ako ništa drugo, bar je hladnije nego u Beogradu. Nakon što smo se smestili, nastavili smo peške. Dočekali su nas prazni parkinzi i zgrade bez znakova života. Pitanje se samo nametnulo. Za koga se sve ovo gradi i ko su ti ljudi koji kupuju kvadrate na planini da bi u njima držali spuštene roletne? I još važnije, šta je to što privlači hiljade ljudi da svoj odmor provedu u ambijentu koji više podsjeća na centar grada nego na planinu? Ove apartmane uzimaju ih bukvalno kao investicije. Znači, ne kupuju da bi živjeli ovde. Vidiš da ove sve zgrade, da tu nema toliko ovih komercijalnih objekata. Mislim da je to sve privatno vlasništvo. I oni to uzimaju zato što će cena da raste. E sad, kod nas ne postoji taj porez na drugu nekretninu. I ti onda možeš da imaš i 5 nekretnina i bukvalno ćeš plaćati isti porez iako ne živiš na toj adresi. I zbog toga cene nekretnina skaču. E to ti je primjer čisto ovde na Zlatiboru. Dok se na Zlatiboru zida i do 250.000 kvadrata godišnje, statistika potrošnje struje pokazuje da 2/3 tih kvadrata zvrji prazno tokom godine. A u nekim drugim državama postoje zakoni gde ti na drugu nekretninu plaćaš debeo porez na nekretninu na kojoj nisi prijavljen, ako je na tvom imenu, i samim tim cijene nekretnina padaju u takvim državama i pristupačni su onim kome zapravo treba. Mislim, vidiš da nema žive duše. To su vikend apartmani. Vidi, prazno. Znaš što je zanimljivo? Iako je prazno, no još se gradi. Zlatibor više nije samo planina, već investicioni sef u kojem kvadrat danas košta i do 5.000 evra. Hoćemo nazad u centar. Šta radimo? Aj sedemo. Šta da radimo? Ne znam, idemo sedemo negdje. Sedemo tamo pored onog jezera, tamo mi najzanimljivije izgleda, pa ćemo da snimimo, pustimo drone. Spuštamo se ka centru da vidimo šta je ostalo od starog Zlatibora. Možda ćemo baš tu naći odgovor zašto toliko ljudi ovde provodi svoje godišnje odmore. Kad se setim, kad sam bila mala, pa svaki put kad idemo u Crnu Goru da more kolima, pa pošto noću putujemo, onda rano ujutru budemo negdje ovde, odmorimo, sednemo pored jezera, slikamo se, svake godine imam sliku odavde, pojedemo kompletnju i nastavimo dalje. Tad ničeg nije bilo. Koliko se ja sećam, samo jezero i šuma okolo. Možda po koja vikendica nešto malo, ali ovako ne. Pre 30 godina na Zlatiboru je bilo svega nekoliko državnih hotela, a ostalo su bile kuće i vikendice. Od tada su vikendice zamenjene stanovima u soliterima, a zelene površine betonom. Kako ti deluje ponuda Ponuda čega? hrane, pića, fast fooda? Za 50% skuplje nego u Novom Sadu. Hrana ko hrana. To je klasično turističko mesto. I sad samo još da shvatimo kakav tip ljudi ovde dolaze. Nakon svega što smo videli, postavili smo sebi pitanje. Zašto bi neko danas, pored toliko izbora, došao baš ovde? Evo, ovo je sad simbol Zlatibora, Mona. Ljudi bukvalno uzimaju kredite da dođeš u Monu na Zlatibor. I šta imaš u toj Moni? Luksus. Spa. Luksus. Imaš za Instagram, je tako? Digneš kredit da Imaš popuniš da Instagram. se, eto, osjećaš privid, da imaš privid da si neko i nešto. Da ne budem da sam skroz hejter. Potpuno se slažem da je
ljudima potrebno da dođu da se odmore od posla, od života, od svega. Da odu u spa, da odu na masaže, da odu na basen, da sve to. Ali da sve to rade tako što će iz grada otići u grad, to mi nema smisla. Nema nikakvog. Da odeš negde na neki spa koji je na nekoj planini pa da imaš planinu oko sebe, to razumem. I u slučaju recimo da si sa porodicom, sa klincima koji su baš mali, ima sadržaje. Ima i onih tobogana, ima ono, možeš da pustiš decu i da ne razmišljaš, ono, imaju sadržaje. Jako zeznuto s klincima ići negde gdje oni nemaju sadržaja. Znaš, gdje oni nemaju šta je zanimljivo. Možda bi bude super da imaš spa, da imaš sve, ali ako klinci nemaju te njihove zanimacije, vetrenjače, ono da trče po tome, mislim, oni će se smoriti, onda ćeš morati non stop s njima. Tako da, ako ideš klincima, ima logike, ok. Platit ćeš malo više, ali ima logike. Drugi slučaj je ono što smo rekli, kad već imaš tu neki svoj prostor, mislim, kad imaš neki stan, što ne bi došao tu. Besplatno ti je, ne trošiš pare, dođeš tu, proluftiraš malo sebe, stan. Kad imaš svoje, da dođeš ovdje, ima smisla. Iako je centar Zlatibora nepovratno postao grad, planina nije nestala, samo se pomerila nekoliko kilometara dalje. I dobro, Kačkolina, kakvi su ti generalno utisci o ovom Zlatiboru? Pa za ono što mene interesuje i kako bih ja provodila vreme, beskorisno. Došla bi eventualno, što sam ranije i radila, iznajmim smeštaj u centru, u ovom ovde delu, i to mi je baza za obilaženje okolo. Znači, praktično ne provodim uopšte vreme na samom Zlatiboru. Odem, nešto pojedem do prodavnice, jeste, to sve praktično, ali nikad nisam bila na Zlatiboru da sam provodila vreme u centru. Što se Zlatibora tiče, tu se slažem, nije nešto gde bi ni ti ni ja našli neki vid uživanja ili odmora. Ali s druge strane, mislim, 100 ljudi, neko i to voli. Neko voli da se prošeta kroz taj centar, da kupi palačinku, da pojede giros, da ode tamo pored jezera, da večera. Mislim, zavisi. I to je za tako nešto je sasvim okej, mislim. Sa druge strane, postoje gomila tih okolnih mesta, gde i mi sad idemo upravo jedno, koje mislim da mogu da pruže turistima ono što Zlatibor ne može. To je ta prava, autentična atmosfera ovog kraja koja na Zlatiboru je udavno ugašena. Mesta poput Mačkata su danas ono što je Zlatibor nekada bio. Ovdje dobijate sve prednosti sela, a grad vam ostaje u komšiluku. Za slučaj da vam zafali malo buke.